počeo sam da treniram sa 6-7 godina, ne znam ja tačno, u lokalnom klubu Timočaninu. Mi smo jednostavno nacija koja je naučena da joj se predaje i onda vi odgovarate na neku zadatu temu, dok u Evropi ne postoji drugi vid komunikacije nego uzajamna komunikacija. Moj prvi utisak je bio kao da sam sleteo na Marsu, to je, mislim, ne znam, na neki vulkan, ne postoji drvo, sve je sivo, sve je braon. Dve godine pre toga oni, dok mi nismo došli, nisu pobedili ni jednu utakmicu. Tako da prvi trening sam izgledao kao Messi. Ispostavio se nakon nekoliko meseci da oni meni kažu da tu stvari generaciju niko nije hteo da uzme, da su toliko loši. Ja prvu utakmicu gubim 13-0, drugu 16-0. Tu pro licencu ste pomenuli. Kako ste do nje došli? Jeste morali u Srbiju? Pa, ja sam bio, to je bio treći moj pokušaj kad sam ja primljen, pošto dva puta nisam primljen, ja sam ono pokušavao i treći put kad sam pokušao, ja sam bio primljen, ali tu sam već bio spreman, ako me ne prime, da probam preko Islamske federacije, da sam opet imao veći status nego ovde, jer sam trenirao i imao uspeha i u mlađim kategorijama i sa prvim timom, tako da, međutim, taj treći put na susreću sam primljen ovde u Srbiju i bila mi je želja negde da budem tu u svom matičnom savezu. Sad, da li je dobro ili nije dobro, mislim da je ta grupa bila dobra, da su bili dobri predavači, da smo imali prilike da uživo pratimo Evropsko prvenstvo ispod 21 u Češkoj, da smo bili u poseti sedištu UEFA u Ženevi, Unionu u stvari, da smo imali puno nekih zadataka koje smo morali da radimo i da... Ko je bio u toj klasi? Pa tu je bio Deki Stanković, Bata Mirković, Gordan Petrić, Ivan Tomić, Vlada Ivić, Bratislav Živković, Marijan Živković, Vlado Čapljić, pa dosta ljudi koji rade, da kažem, Dragan Ivanović je radio u Napretku i u Vojvodini, pokojni Kosanović, nekog ću zaboraviti, Rogan, ima puno trenera koji rade i koji rade, da kažem, u tom, ajde, na top nivou i srpskom fudbalu, a imate i Vladu Ivića i Dekija koji rade i vani, tako da ima dosta dobrih i kvalitetnih kandidata iz te grupe. Ajmo prvo preko Švedske, pa ćemo doći do te veze sa Stankovićem. Mjel bi se pojavio i... Pa to je, da kažem, sticajem okolnosti na jednoj fudbalskoj utakmici na Islandu, kad su igrali mlada reprezentacija Islanda sa Švedskom, sam upoznao sada jednog od, da kažem, tri moja najbolja prijatelja, Vitomira Štavljanina, koji je bio scout Malmea. I tu je on čuo da ja pričam na telefonu na srpskom i onda smo se upoznali i neki kontakt smo imali, ja sam ostvario kontakt i sa Malmeom, malo im pomagao oko scoutinga na Islandu, tih mladih igrača i tih reprezentativaca. I u jednom trenutku sam ja video da što se tiče nekog prosperiteta s Islanda je jako teško. Vi možete da se zavrtite u tom miljeu, ali ako hoćete da probate da idete na veći nivo, morate da izađete u neku zemlju koja je, da kažem, priznatija fudbalski, u fudbalskim krugovima, u fudbalskim zemljama. I onda je on kao, ajde, dođi u Švedsku. Međutim, ja sam tu sam bio u velikoj nedoumici zato što sam trebao dosta da se spustim u Švedsku ili da radim sa mlađim kategorijama ili da idem u neku ligu slabiju. Ali jednostavno, ako nemate to veliko fudbalsko ime, da dobijete tu, što ja kažem, jednu onu bonus karticu, da možete da izbušite, da uđete negde u veći klub, morate da idete postepeno. To se poklopilo i sa željama moje supruge da tamo nostrifikuje svoju doktorsku diplomu u Švedskoj. I onda sam se ja par intervjua, jednostavno posao trenera da bi dobili u Skandinaviji, a i u mnogim zemljama u Evropi, ako niste u ovih top 10 trenera, imate minimum dva intervjua. Tako da, ja sam imao sa Mjelbijem tri. I onda su oni posle trećeg rekli, ok, mi hoćemo da ti budeš direktor akademije. A Mjelbi je tada treći ligaš? Treći ligaš koji je drugi prvi u trećoj ligi i treba da uđe u drugu. Međutim, oni budu drugi, samim tim igraju baraž, a ja se dogovorim, u stvari dam predsedniku ruku da ću doći 1. decembra. Oni ne prođu baraž, pobede kući, izgube na strani u produžetku, prime dva gola i izgube. I
Ja kažem, ajde, ali mislim, ono malo igra na sujetu, obećao si, nisi obećao. Ja kažem, jesam, obećao sam, doći ću. I tu sam direktor omladinske škole, gde taj trener, ono, kao on bi hteo da ja njemu budem pomoćni. Prvi put srećen čovjek, a opet, da kažem koliko je svet mali, u tom trenutku on hoće mene zato što me prepoznao sa pro licence u Nionu, jer mi smo bili u istom paralelnom, iste godine na prvo obrazovanju i tad su bili švedski, jermenski, srpski savez i Azijska konfederacija na tim predavanjem u Nionu. I on me prepoznao jer sam ja držao predavanje u Nionu ispred naše delegacije srpske i trening i predavanje. Tako da me on prepoznao i kao da mu budem pomoćni trener. Ja kažem, dobro, ajde, bit ću pomoćni trener. Njegov cilj je bio da mi uvedemo ekipu iz treće u drugu ligu, da on postane sportski direktor i da ja budem trener. Međutim, on negde, pošto je on tu dugo bio i bio je i igrač i legenda je tog kluba, dođe u neki konflikt, to je dosta lokalno, dosta zatvoreno. Tu svi... Nije bio malo mesto. Da, uopšte... da, 2000 ljudi i dosta su onako... da kažem, nacionalni jak naboj, ne vole strance, tako da me svi zezaju, da ne mogu da veruju da sam ja tu ostavio traga. Stranka koja se, predsjednik stranke koja se zalaže protiv stranaca je ime Okeson, koji je odatle, iz Solvesburga, iz Mjelbija. Tako da ja kažem, to je moj prijatelj, ono, nije nikakav problem, sredit ćemo. Tako da je on poslije 11 kola, jednostavno je ono što oni vole da kažu, udario je u zid. Nije jednostavno imao energije, nije više mogao. I ja sam rekao, dobro, mi smo zajedno, idemo od ubojica zajedno. Ne. On je, više mu je bilo stalo da ja preuzmem, da ne preuzme neko od ovih njegovih lokalnih konkurenata. Tako da sam ja nastavio i onda smo ušli u drugu ligu, da kažem. Odmah sljedeće sezone? Te sezone da, smo ušli drugu. U drugu, četiri kola pre kraj smo to izborili, što je bio cilj. Kad sam ja došao, tu je najveći problem bio što je klub dosta financijski bio za njih 650-700 hiljada evra u minusu, koji su napravili kad su ispadali iz prve u drugu, iz druge u treću. I onda je bio cilj da se to stabilizuje i da se za 4 do 5 godina pojuri prva liga. Gde sam ja rekao, pa ne mogu ja toliko, da to je mnogo sporo. Za maks 2-3 godine to mora da se uđe. Tako da, kad smo ušli u tu drugu ligu, mi smo bili klub sa najmanjim budžetom, najmanja prosečna plata, bruto plata, koja je negde bila, da kažem, jako mizerna, ali smo imali stvarno jednu grupu mladića koji su hteli da se dokažu bez iskustva igranja, samo dva igrača sa iskustvom igranja u drugoj i prvoj ligi Švedske, ali jedna grupa igrača koja je bila spremna da radi i koja je primila, da kažem, i taj moj mentalitet da jednostavno svakog možete da pobedite ako ste disciplinovani, ako ste fizički spremni, pogotovo na tom nivou. I onda smo krenuli da radimo, prva 2-3 kola smo imali puno problema, dok smo uhvatili taj intenzitet i koliko su brži, koliko su jači. Gde je, sećam se, sportski direktor hteo da otera 10 igrača i da dovede 10 novih free agenta. Gde sam rekao, ne, tako ne možda gradimo ekipu. I onda smo već negde na polovini sezone bili na drugom mestu da bi ono bili i na prvom i da bi završili sezonu kao prvi. Kada vas je prvi put pozvao Dejan Stanković da vas pita da mu budete pomoćnik i da li ste do tog trenutka, a od trenutka saradnje sa njim, da tako kažem, na prolicenci uopšte imali kontakt sa njim? Da li ste se povremeno čuli, razgovarali? U toku prolicence sam ja bio 7 ili 10 dana, 10 dana ja mislim u Milanu, gde on bio tad u tom trenutku first team player manager, a Mancini je bio trener. Posmatrao trening, je gledao kako funkcioniše klub na top nivou. Bili i... njegov gost? Da, da. I tu smo malo pričali, tu je samo ono da kažem, u jednom trenutku je došao da je on rekao, ako ja budem bio trener, da li bi ti pristao da mi budeš pomoć? Ja sam rekao, naravno, mislim, Dejan Stanković, legenda srpskog futbala i prvo dobar čovek, drugo neko ko je imao najbolje trenere svetske u periodu svog igranja. Ajde da kažemo, tih koji su top nije imao samo Guardiolu i Simeone, a sa Simeoneom je igrao, tako da... stvarno puno iskustva i čovjek od koga može puno da se nauči. Tako da nismo imali stalni kontakt. I onda je u tom trenutku kad smo mi ušli iz druge u prvu ligu,
ja jednostavno nisam vidio potencijal da sam, jel mi bude bilo šta drugo osim borbe za opstanak i sredine tabele. Da sam ja njima rekao, ne, mi moramo da pravimo drugačiji sistem, da igramo sa najtalentovanijim mlađim igračima, ako ih nemamo u našoj akademiji, da to kupujemo iz Malme, iz Helsingborga, iz Kalmara, iz tih okolnih akademija dobrih, gde su oni hteli, što ja volim da kažem, sa melan mjolk igračima, sa osrednjim igračima koji se vrte po drugoj prvoj ligi. Ja mislim da s tim prosperiteta nema, iskren da bude. Možete da imate jednog dvojicu, ali to bi trebali da budu lokalni igrači. I onda sam ja rekao, ne, ja neću vas da varam, ja neću da radim posao na pola. Vi nađite trenera koji je spreman za to i jednostavno nisam imao ništa. I onda u jednom trenutku se pojavio Malmo da me pitaju da li bi bio Uwe Rosler pomoćni trener. Sam ja rekao, ne znam, moram da razmislim, da vidim, da ovo, da pričam sa njim. I onda je pozvao Deki. To je, da kažem, neki novembar 2019. ili tako nešto. I odmah na avion i u Beograd? Pa ne, to je bilo da je on, ne znam, on je prvo imao svoje razgovore sa upravom kluba, da je on to predstavio kako šta. Onda kad je to bilo, da kažem, već gotovo, među vremenu smo se mi čuli, Deki nas, nam je rekao šta, kako vidi taj stručni štab, ko će biti tu, koja je to energija i relacije i sve. I onda kad je to bilo gotovo, onda sam ja već bio u Beogradu da nakažem na njegovom predstavljanju i potpisivanju ugovora. Šta je to što ste pre svega naučili u tom stručnom štabu? Po čemu pamtite za sada, ajde da kažemo, mlad ste treneri, ko zna šta da sve čeka, ali šta ćete jednog dana reći u tom prvom mandatu kad sam bio pomoćnik, pamtim ga po tom i tom? Pa prvo po jednoj besprekojenoj organizaciji, po poštovanju svih u stručnom štabu, po, da kažem, približavanju italijanskom fudbalu i načinu funkcionisanja jednog, da kažem, italijanskog stručnog štaba, jer je tu jako veliku ulogu su imali i Federico i Vicenzo, pa nam se pridružio kad je Dule Gašić otišao sa Vladanom Milojevićem, nam se pridružio i Điđi Brivio, tako da je to više Deki, naravno, ono, ja da kažem, italijanski đak, on ima taj naš mentalitet i tu našu energiju, emociju, međutim, on je fudbalski odrastao, školovao se i, da kažem, sebe kreirao u Italiji, tako da, ono, jedan italijanski, onaj, da kažem, začin svemu tome u Srbiji i stvarno puno lepih i trenutaka i na terenu i na van terenu. Ja sam onako bio neko ko je sa tim Italijanima bio non stop. I oni su malo naučili italijanski jezik? Jesam malo. Zezaju me zato što su me jednom, to je bilo, namestili me ovi doktori da prevodim Filipu Falku, pa me snimili, pa pustili Dekiju, pa su me onda zezali. Non grande problemo, kaže. Pošto je on nešto bio povređen, ja sam rekao, ma nije to problem, je ono moj neki Tarzan italijanski. Ali, ajde da kažem, koji svaki jezik počnete prvo više da razumete, pa tek onda nešto da pričate i kad pričate to bude lošije dok ne uhvatite. E sad, moja prednost je ta što sam ja dovoljno hrabar i ludi da pričam i kad pričam loše. I tako sam naučio i islandski, i švedski i ne znam, da mogu da ih pričam jako dobro. Ajde, ne kažem kao maternji, ali engleski jako dobro. Engleski svakako, a nemački? Nemački trenutno učim. To, znam, trenutno učim, sticam okolnosti koji ti sam iz istočnih krajeva, tako da sam u vreme bombardovanja dosta proveo u Bugarskoj, tako da sam, bolji mi je bugarski nego nemački, aj tako da kažem. To su neke stvari koje, da kažem, su mi ostale u sećanju i to druženje sa njima i padel i sticam okolnosti, mi smo svi bili bez porodica tu. I onda smo bili usmereni jedni na drugi. To je bilo puno rada na stadionu, van rada ili je neki ručak ili je neka sportska aktivnost. Tako da, ja sam volio da kažem, viđem ih više od svoje žene. A zašto ste onda odlučili da napustite stručni štab? Pa jednostavno, u tom stručnom štabu je funkcionisalo sve perfektno. Miloške, Nenad Milijaš, Deki. Ja sam u jednom trenutku procenio da smo mi to postavili na jako dobrim nogama i da to nema potrebe da smo svi tu. I ja sam dobio priliku da se ostvarim kao glavni trener. Neko kaže, da, možda si trebao malo da sačekaš, pa da to bude još duže, pa da... Ja imam taj problem i na tome radim, da kažem, da budem strpljiviji. Jednostavno, ja nisam strpljiv.
i ja hoću te stvari u fudbalu da se dešavaju. Fudbal je isto jako dinamičan, ne možete da planirate. Kad bi ja mogao da planiram da svaki svoj ugovor odradim do kraja, onda znate, ok, aha, 4 kluba, to vam je 10 godina. Nekad vi hoćete duže, a nekad vi nećete duže. I tako onda u tom trenutku je stvarno bila i dobra situacija, i dobre igre, i igrači u punom naletu. I nije bio problem da neko izostane sa istručnog štaba. Mislim, to je jednostavno se nametnulo da kad su došle te par loših igara, onda su oni rekli kao ja nedostajem. A ne nedostajem, to nema veze sa tim. Ali to je jednostavno, da kažem, ta fudbalska javnost, ne samo u Srbiji. Uvek se traži neki razlog što je to i kako je to. A to nije dobro jer onda ljudi postanu pasivni i plaše se promjena. Ako hoćete da hvatate korak sa Evropom, gde mi hoćemo da igramo, morate da budete spremni na promjene. Svako je dobar do određenog trenutka. Možda sam ja bio dobar do određenog trenutka kao pomoćni trener, onda je trebao da dođe neki bolji pomoćni trener. Isto kao i kad ste glavni trener. I to je taj neki dinamični proces u fudbalu i ja volim da citiram zato što je stvarno, imate milion takvih primjera. Evo sad sam imao taj primjer u Malmeu. Kako stvoriti glad u raju? Kad sve ide dobro, kad ostvarujete rezultate, kad ostvarujete. To se desilo u Malmeu, zakasnili su 2 godine. Jer im je sve bilo lepo. 2 lige šampiona, ali su se vodili analizom rezultata, ne analizom performansa i performansa ekipe. Onda kad vi, aha, sad ste skliznuli. Skliznuli ste zato što niste odradili prethodne 2 godine. Jer uvek vam, trenutni rezultat vam je nešto što ste radili u prethodnih 6 meseci, godinu dana. Dalje je to uloženi rad na terenu, koji znam da je bio dobar kod Ekija i kod u prethodnom sazivu. Ili neka selekcija, ili neki, da kažem, kompatibilnost tih igrača. Tako da to je sve u svakom klubu isto. Sad, ne smete biti pasivni, ne smete biti, da kažem, osjetljivi na promjene. Jednostavno morate da budete spremni na kritiku. To je sastavni deo ovog posla. Otišli ste u Hamarby, pa onda bili u Malmeju. I u Malmeju osvojili kup. Da. U Hamarby stvarno je jedna isto jako lepa sećanja, dobra grupa. Tu, da kažem, sam napravio grešku što sam opet bio nestrpljiv i na poziv Rosenborga sam hteo da idem. I tu je malo, ajde da kažem, neprofesionalno odrađeno sa strane uprave Hamarby, jer su oni hteli da me prodaju, izašli se jednom cenom kad su videli da Rosenborg hoće da plati, onda su oni baš drastično povećali na nekih 850-900 hiljada evra, što je bilo previše i za Rosenborg. I onda su jednostavno navijači Hamarby, što ja razumem, bili ljuti, jer kao, ako ti nas poštuješ i ako ti želiš da budeš u ovom klubu, što si hteo da ideš u Rosenborg. I onda je uprava jednostavno, da kažem, uplašena od navijača i oni su rekli ti si otpušten. Taj otkaz je pravno bio, da kažem, totalno nelegalan. I onda sam ja sa svojim advokatima, onaj koji su mene zastupali, sam samo tražio svoja prava i na kraju, da kažem, neočekivano, jer sam ja bio u nekom drugom smeru na putu za Mađarsku, je došao Malme. A Malme mi je odgovorio. Za koji grad u Mađarskoj i koji klub? Ja sam imao kontakt sa Ujpeštom, jer Ujpešt je to u tom trenutku tražio trenera. I bukvalno, da kažem, smo ono, bili u načelu dogovorni, gde sam ja njima rekao, ali ja još nisam sredio svoju situaciju sa Hamarbyjem, meni treba 10 dana da to rešim, pa ću se javiti. I onda čim sam znao posle 5 dana da sam rešio sa Hamarbyjem i da sam se dogovorio sa Malmeom, ja sam rekao ne, ja hoću još da ostanem u Skandinaviji zbog porodice, jer mi je tako najviše i odgovaralo. I fudbalski Malmo je stvarno veliki klub, veliki uspesi i, da kažem, onako dosta organizovan klub. Zašto odlazak iz Malmeja? Pa mislim, to ja ne volim o tome da pričam, to meni dosta znači sad kad odem u Malme da od 10 ljudi koji me sretnu na ulici koje ne poznajem, svi mi se izvinjavaju što sam otišao i da im nedostajem. Tako da meni je to veća satisfakcija da neki običan navijač vidi da tu nema nikakve veze ni sa rezultatom, ni sa, da kažem, mojim radom, nego da to ima neke veze sa ambicijom nekog određenog čovjeka da bude trener, a u mogućnosti je bio da ima direktan, da kažem, kontakt sa upravom i da im servira neke stvari koje nisu bile takve. Onda je, da kažem,
ni jedan trener, ni ovaj Novi Sad koji je došao za sljedeću sezonu, nije imao takve zahteve. Ja sam imao zahtev kluba, u stvari cilj, da osvojim kup koji sam osvojio, da igram neku Evropu, neko evropsko takmičenje. Na putu smo bili dobro, imali smo još dve meč lopte. Da osvojimo ligu, bili smo na 3 poena od prvog mesta, 3 uzastopna poraza u ligi. Tamo je liga, da kažem, takva da svako svakog može da dobije. I da stvorim jednog mladog igrača, oni su u tom trenutku imali dve ponude za dva igrača koje sam ja bukvalno sam digao, da kažem, za koje oni nisu verovali i jedva sam ih ubedio da pođu na pripreme s nama u Marbelju. Su imali već ponude oko 6-7 miliona evra, gde sad imaju te ponude za ta dva igrača oko 9 miliona evra. Jednostavno, Malmo je finansijski jako stabilan i oni jednostavno ne žele da prodaju, ali imaju to. Tako da, ljudi su to videli, prepoznali i, kažem, opet mogu da procene. I naravno, posle 32 godina smo vratili kup u Malme, što je bilo onako dosta, i to kroz najteži mogući kostur, od 5 utakmica do finala, i u finalu 4 smo igrali na strani. Tako da, i ajde, te u grupi smo igrali, kako smo igrali, od 3 u grupi, 2 kod kuće, ja mislim. Tako da, veliki broj od tih 8 utakmica mi smo odigrali samo 3 kod kuće, i to smo igrali protiv jakih konkurenata, Jur Gordena koji je bio drugi, protiv Ajka koji je derbi, to smo sve, da kažem, i Hamar bio mog bivši klub u finalu, gde su 30.000 navijača, od toga 7.000 Malmo, 23.000 navijača protiv mene. Dobro. Onda je ta pobjeda dobija dodatno na značaj. Pa jeste, i jeste, dobili smo na penale, ali ja kažem, penali su uvek lutrija, ali opet pobjeda je pobjeda i trofeji su trofeji, i to je nešto što meni daje, da kažem, i energiju i želju za dalji rad. Vratili smo se na stadion Crvene zvezde. Hvala za ovaj deo razgovora. Zadržat ću vas još samo koji minut. Hvala. Pored automobila. Posle tog trofeja u Malmeu, došao još jedan poziv iz Crvene zvezde. Koga je uputio? To me prvo zanima. Pričali ste o tome, ali hajde da još jednom kažemo gledalcima. I hajde za kraj, šta mogu navijači Crvene zvezde da očekuju u ovom drugom delu sezone od vas, od kluba, od igrača, i čemu da se nadaju tamo negde u maju? Pa Deki me prvi pozvao, ali mislim da je to sve, da kažem, u dogovoru sa generalnim direktorom i sa sportskim direktorom, jer svakako oni su ti koji odlučuju i postavljaju, i hvala im na tom poverenju, ali Deki jednostavno mene pozvao jer je on znao za neke moje planove i da ja ne bih volao posle njega, i da ja bih voleo da to bude za 5 do 10 godina. Međutim, kad stigne poziv Zvezde koja vam je u srcu od malih nogu, koja vam je, da kažem, i bila cilj kao igrač koji niste ostvarili, a onda i trenerski u nekom periodu, onda jednostavno i u tom trenutku kad je tako napeta situacija, morate da imate odgovornosti i reći da. I naravno, to je nešto što je da kažem, bilo kratko, to nisu pregovori, to je jednostavno, došao sam, spakovao sam se, za 5-6 sati sam već bio u Beogradu. Što se tiče šta navijači Zvezde mogu da očekuju, to je da ćemo mi uvek dati maksimum za ovaj klub, da ćemo ići preko granica normalnog, da stvarno imamo dobru grupu i igrača i momaka, i da im samo, da kažem, da nas posluži zdravlje i sreća, i da ćemo biti pravi u našem prvenstvu i naravno u Evropi. Gospodine Miloviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Želim vam da odmorite ovih nekoliko dana, da dobro pripremite ekipu i da ostvarite sve svoje snove, ne samo u sezoni koja dolazi, već i u sezonama koje su pred vama. Hvala, sve najbolje vam želim. Prijatno.